Dobrodošli još jedan u Radi samo utorak. Napolju se čuju neka deca, izvinjavam se zbog toga, ali to je van mojih moći. Danas pravimo dekoraciju koja je inspirisana letom i koja može poslužiti za dekorisanje, recimo, radnog kutka, kao što je to slučaj kod mene. Za dekorisanje, na primjer, kuhinje, dečjih soba, za dekorisanje terase, letnjih bašta ili ako pravite možda neku letnju žurku, eto, može i za to da posluži. U prošlom videu sam vam pokazala kako sam napravila ovaj kaktus, podsjetnik, a sada idemo dalje. Znači, drugi ukras za moj radni prostor koji, rekla sam vam, ne mora da služi samo za to. Ja sam u videu iskoristila ove dve vunice u ovim bojama zato što se one najbolje uklapaju u moj životni prostor i mnogo mi se sviđa ova kombinacija boja, a i svaka boja posebno mi se baš dopada. Vi možete iskoristiti ono što vama odgovara. Ukoliko vam se video svidi, ne zaboravite da pritisnete like i da se prijavite na moj kanal, a mi sad krećemo sa videom. Od materijala nam je potrebno parče kartona, olovka, kanap, lak za nokte, topli lepak, makaze, juta i vunica. Malo tanja, ja koristim ove dve boje koje me podsjećaju na sladoled i leto. Na parčetu kartona crtam dva jednaka kruga, za to mi služi ova manja čaša i po sredini oba kruga sam iscrtala rukom dva manja kruga i dve crtice kuda ću iseći karton. Kada sam karton isekla, spojila sam ta dva dela i oko njih obmotala vunicu u krug. Nisam je vezala za karton, ali će sve stajati na mestu. Isekla sam višak vunice i isekla sam jedan mali komad koji će nam služiti za vezivanje kićanke. Sada je potrebno da makaze provučemo po sredini između dva dela kartona i da isečemo svu vunicu. Središnji deo vunice mora ostati spojen i sve mora ostati na mestu, tako da levom rukom čvrsto pridržavam sve da se ne bi slučajno nešto raspalo. Sa desnom rukom provlačim spremno parče vunice i provlačim ga u krug između dva kartona tako da sve mogu da vežem. I to ću dobro stegnuti i vezati jak čvor. Sad možemo da skinemo karton, da rastresemo kićanku i da je ošišamo kako bi ona dobila lep kružni oblik. Kornet dobijamo tako što parče jute isečem u obliku kvadrata, zalepim jedan kraj i uvijem jutu u fišek, tačnije u kornet. Isečem ako negde štrči i kornet skratim neželjenu dužinu i zalepim ivice. Jutu možete pronaći u hobby shop radnjama ili čak i u pržionicama kafe. Zamolite ih da ostave jedan prazan džak za vas. Pošto korneti po ivicama obično imaju malo čokolade, to sam pokušala da izvedem sa lakom za nokte. Nemam baš idealnu nijansu čokolade, ali i ova će poslužiti. Obojila sam ivice i pustila da se malo laka slije niz kornet kao prava čokolada. Zatim sam sa toplim lepkom zalepila kićanku za kornet, a po nekom sladoledu nije bila dovoljna jedna kugla, već sam dodala i male kićanke koje glume drugu kuglu sladoleda, jer kome je dovoljna samo jedna kugla? Na kraju sam sladolede zalepila za kanap sa toplim lepkom i to baš za kugle, jer ako zalepite za kornet neće lepo visiti, kugle će prevagnuti, dakle mora baš za kugle. Obmotala sam i lampice za još lepši izgled, možete dodati neke tračice i vezati gde god želite da vam ukrašavaju prostor. Nadam se da vam se dopada ova dekoracija inspirisana letom, ne zaboravite da se prijavite na moj kanal i čekam vas uskoro u narednom videu. Pozdrav!